ovog jutra s razlogom mogu da vam predstavim jednog rekordera iz opštine Smederevska Palanka. U pitanju je gospodin Ljubiša Stevanović iz Smederevske Palanke, a kako on kaže, on je rodom iz Male Plane. Zašto je rekorder? 150 puta dao je krv. Ljubiša Stevanović, gost jutarnjeg programa. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Evo, nekako kraj je godine, pa red je da se govori o uspesima, o podvizima, o humanosti. Upravo ste i vi jedan humanista na delu. 150 puta, zaključno sa 2014. godinom, dali ste krv. Kako se osjećate? Pa ja osjećam se izvanredno. Mada da mogu još da dajem krv, pošto sam napunio 65 godina, bilo bi još bolje, ali dobro je. Što više davanje krvi, sve bolje se osjećaš, lakši si i tako. Ajde da malo krenemo, vratimo se na sam početak. Kada ste prvi put dali krv i zašto ste se opredelili za ovaj human čin? Pa prvi put sam dao krv daleki 1967. godine. Bila je akcija u Malu Planu, organizovala učiteljica Nada Marković, koje selo najviše da krv dobija televizor na poklon. Tada je televizor bio Bauk, tek što smo i struju dobili, to je davno bilo. I mi smo to se lepo organizovali, ja sam pomogao. Tad mi majke i otac, pokojni svi, kogod je mogao, on je došao da da krv. I skupili smo 87 boce, dok čujem da posle nekoliko dana da cela Zanja nije dala 30 boce. To je bila priča i verovatno da je istina. Sutra dan već televizor je stigao u Malu Planu i to je postavljen na binu u domu. Cijelo selo se sjatilo da nije moglo da se uđe da vide šta je to, kakva je to sprava, kako se to gleda, šta se radi. Sećam se, bila je utakmica OFK Beograd i Dinamo iz Zagreba. Tu su stari ljudi trčali iza televizora da vide kako to trče, šta je ovo, to je nešto neverovatno u to vreme bilo. I od toga dana, ja sam tad, da vam kažem, prevario sam da imam 18 godina, nisam imao samo da bi dao krv, da što više imamo davalaca da bi dobili taj televizor, i uspeli smo. Tada sam nagovorio, iako sam bio dečak, i majku i oca, i oni su od tog dana počeli da daju krv. I ja sam od tog dana davo 150 puta. Možda bi dao još koliko puta, ali godine su učinile svoje i tako da više ne mogu. Gospodin Stevanović, evo je u rukama držem potvrdu koju vam je izdao Crveni krst, da ste organizacije Crvenog krsta Smederevske Palance višestruki dobrovoljni davalac krvi sa ukupno dato 150 jedinice krvi, što je apsolutni rekord. A uz proveru evidencije koje poseduje Crveni krst, kao i evidencije koje posude davalac po knjižicama overeno strane transfuzije, gde je i davao krv. Dakle, ovo je zvaničan dokument kojim vi potvrđujete da ste krv dali 150 puta. Potičete iz porodice gde su svi davali krv. Dakle, od 1967. do 2014. godine, kad god ste mogli, pretpostavljam, davali ste krv. Kad god sam mogao i kad nisam mogao, kad mi se pojavi neki rođak da mu treba krv, ja opet nekako sam napravio i treba na svaki 3 meseca da se daje krv, ja sam dao i na mesec i po i na 2. Kažem, sad nema smisla da ne dam svom prijatelju i pregura mi to i tako da sam davao i na mesec i po i na 2. Kad je zapela, to možda u 5 godina, 6 da se desi tako. Vi ste radili u Goša Fomu i penzionisani ste iz Goši, je li tako? A pretpostavljam da ste bili i član udruženja dobrovoljnih davalaca krvi Goše. Kako da ne, bio sam i kod njih i bio sam u Crveni krst naš i Beogradski Crveni krst Svetog Save, gde god sam stigao davao sam krv. Bio sam i na terenu preko Goše u Alžiru. Tamo sam dao jednom krv i pošto je jedan radnik iz Bosne upao u onaj kazak gde se topila smola, mi smo radili neki cevovod i to se zaštićivalo. I trebala krv. Oni njihovi, ko je dao, ne znam, došli su kod nas. Ali vi ste bili tu da date krv. Ja sam bio i odmah sam dao. Tog puta nisam ubeležen i išao sam... Dakle, to je negde 151. put, je li tako? Imam još, bio sam u Rusiji 13 meseci, tamo sam dao 2 puta krv. Isto i to nisam zabeležen. Dakle, više od 150 puta. Znači, više puta, ali ovo je zapisano i sigurno. I ovo je sigurno, ali
nije upisano. Kao dobrovoljni davalac krvi za eto tih godina koliko ste davali krv, imali ste i određenih i beneficija s obzirom da ste bili humani. Koje su bile beneficije tada? Naravno, uz tu knjižicu u kojoj je ubeležen svaki da, human gest. Bilo je beneficija prvo dva dana slobodno. Uh-huh. Tako ako nešto, onda sam bio i mlad, mogao sam nešto i više da uradim i momak, povežem četvrtak i petak, subota i nedelja i četiri dana mali godišnji odmor i tako i to je. Ali više sam davao što iz humanih razloga. I osetio sam posle prvog puta kada sam dao krv da se mnogo lakše osjećam, da sam lakši i tako. Znači, otprilike ja sam 7 puta promenio svoju krv. Za moje ono, i ja mislim da ću 7 puta više da živim nešto što treba, šalim se. Evo, kažete, potičete iz porodice koje, gde su svi bili dobrovoljni davalci krvi, vi imate svoje potomke, svoje naslednike, jel tako? Da li su oni davalci krvi? Pa, imam ćerku i sina. Sin je već i on dao 10 puta krv do sada. On isto radi u Gošu, šinska vozila, međutim, on se rasturi, nema. Ćerka, ne znam, ona radi u bolnici, da li je dala neki put krv, da li nije, ne znam, sigurni. A otac je dao preko 30, majka 20 puta i brat 10 puta. Kažete mi. Ali to su dali posle one akcije koja je bila. Inače, pre nisu ni davali, ni da li je bila akcija davanje krvi. Prvi put ste dali da bi selo dobilo televizor, jel tako? A posljednji put dali ste da bi bio taj... Da je spasao život čovjeku bilo kome. I svakako ovo je prilika da govorimo o vama, govorit ćemo o vama i u našem programu i dalje.